za najpovoljniju kupovinu igrica Instant Gaming. Link se nalazi dolje u opisu samog videa. Štiti moji, prije što krenemo u sami video, imam jedno iznenađenje za vas, a to je da možete osvojiti igru po vašoj želji. Znači, nije ni bitno koliko dođe, bitno je to da imate prvi link u opisu samog videa na koji kliknete, upišete igricu koju želite, potvrdite i dolje u opisu vam se nalazi svi koraci koje trebate ispuniti i za 28 dana ćemo izvući dobitnika. Tako da sretno svima, ako kupujete neku od igrica, dolje u opisu vam se nalazi moj link za Instant Gaming, tako da ako kupujete neku od igrica, koristite moj link, jer to bi mi puno pomoglo, a realno Instant Gaming ima najjeftinije igrice. Tako da, nećemo puno dulje, šniteri moji, idemo sa introm i idemo u video. Pozdrav šniteri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta mlađi brat i ja igramo Brawl Stars, tako da imamo izazov za vas, a to je da u roku od 3 sekunde zašnitate brzo like, subscribe i uključite sve notifikacije. Jeste spremni? Idemo sad. 3, 2, 1. Ko je uspio nek da piše hashtag jesam. Jakov i ja ćemo vam ostaviti srce na komentaru. Mi šniteri moji nećemo puno duljiti, čuli ste sami intro. Ako hoćete koristite moj link za realno Instant, ima stvarno najpovoljnije igrice, ja uvijek tamo kupujem i koristim svoj link. Također dolje u opisu samog videa vam se nalazi link od Jakovovog Instagrama, tako da ga zapratite na Instagramu, tamo ide blizu 10.000 smo, tako da ga brzo zapratite da dođe do 10.000 followera. Naravno zapratite i mene jer ja idem prema 100.000. Mi nećemo puno dulji, šniteri moji, idemo u taj brutalan video. Evo na šniteri moji u samom video, znači kao što sam vam obećao, vi ste zašnitali 13.000 lajkova na ovom videu i ja ću kupiti novi skin za Genie, a to će neću kupiti ja, nego će kupiti Jakov, ali kupit ćemo i Offer. Prije nek što krenemo kupit to, Jakov i ja ćemo odigrati jedan game, jel može? Možeš i na Deutsch pričat, možeš i na Deutsch, nije uopće problem. Evo, ti izaberi s kim želiš igrat, evo. Ne, prvo ćemo odigrati jedan game pa ćeš onda kupit, može. Sa kim bi mogu igrat, ha? Ajde, biraj. Biraj ti, no. Reci se. Pa ne znaš koji. Možda, hoćeš igrat s ovim pingvinom? Dobio sam bio Star Power za njega, hoćeš s pingvinom? Sa njom bi igrao. Glavno štitri voj, Jakov će sada igrati jam grab, baš me zanima kako će igrati. Ako ne, nećemo ići, pomoći ću mu ja. Uglavnom, dobra mapa za bi. Realno, ovo je baš dobra mapa, dobro si odabrao. E sad ćemo vidjeti kako će se on znaći. Auuu, Jakove, sva sreća pa imaš star power. Ali svakako si umrio, nema veze. Samo ti igra, ja te gledam, spectatam. Ja navijam za tebe, Jakove, ja znam da ćeš ti to dobit. Možda i nećeš. Ali dobro, imate pokoja. Nije loše da vidim koliko oni imaju. Oni imaju, isto imaju pokoja, ali najs, ubili ste ovaj taver. Au, bravo, dobre, ali ga Jakov auto, ima Jakove, pa šta to radi? Ala, bombe bacao, frajer. Dobro, ne. Jooo, jesi stao. Ima slušalice, ja mu se derem pored vuha. Jesam koji? Ajde, Jakove, vodite, dobre, znači dobar je pokoj. Spas ga, Jakove. Ubi, bro. Dobro, ima puno. Joj, opet i nema veze. Sva sreća, ima bombu, a. E, slušaj, ali imaš sreće što imaš... Da, imaš sreće što imaš dobrog pokoja. Pokoj je baš dobar. Okej, idemo. Ne, nećeš se healat, to ti je slovanje. Znači, tu ćeš ih usporiti. Znači, na tom krugu Jakova usporiš. Hajde, sam ti idi. Idi njim, pomozi njim tamo. Još jedan vam treba. Pazi, bravo, uspori ga. Baci basic. Još jednom. To, još jednom, Jakove. To, pokupi, bravo. Bravo, svaka čast. Okej, sad trči. Nemoj ići na njih, ne. Čuvaj, bravo, dobra ulta, dobar, super. Okej, ali vi imate, ti pokoj imate, pomozi pokoju. Bravo, poko. Ne, sad si ti umro. Dobro. O, šteta što nije poko, odi mu pomozi. Brzo, pukni. Dobre, pute. Bravo. Sam povozi pokoju. Pokoju treba pomoć. Okej, ubili te. Ubi ovaj taver. Bravo, dobro. Sad pomozi njima. Dobro. To je to. Ja mislim da je to. Bravo. Svaka čast, ja sam mislio da će ovo šnitri i moj izgubit. Po ovaj kralj igra dobro. Jest da auto ima, ali mu je malo teško jer je veliki iPad. Ali uglavnom... Možete igrati isto na Fortnite. A, znači možete igrati Fortnite, to hoće reći. Jakovu se sviđa, nekad mu dam da igra Fortnite na iPadu. Ali, uglavnom, o čemu se radi, znači, odigrali smo jedan game. Svaka čast, Jakov, evo, otvorit će kutiju jednu, otvori.
Dobro, drži ti onda, dobre, ali čekaj. Šnitri moji, sada ćemo kupiti ofer, dobijemo 170 gemova, dobijemo 3 mega boxe i dobijemo 4000 gold, tako da ćemo kupiti odmah star power i za Jackie, to mi je zadnji star power. Uglavnom moramo napuniti, ne, nemamo dovoljno golda, Jakove, tako da ćemo to sad kupiti, idemo kupiti ofer i onda ćemo otvoriti novi skin. Evo ga, šnitri moji, sad smo kupili 170 gemova, 4000 golda, Jakove, polako otvaraj. Polako, možda nešto, ništa, još jedno, ništa nismo dobili, dobro, dobili smo 1000, koliko je ono bilo, 1700, tako, 1000. Da, da, još malo, taj skin dan dolazi i to ćemo kupiti. Uglavnom, vrati se tamo, vrati se tamo, vrati se, vrati se, vrati se, vrati se, vrati se, kupi taj skin za Gidija. Šnitri moji, gledajte, sve custom i evo ga, znači najjači skin, jedva se čekao da dođe, ne to... Jakove, zašto si to kupio? Pa, ako ga trebaš, ako nemaš. Ako ga trebam, ako ga nemam. Pa nemam taj skin, ali šta će mi taj skin? Laš, nitri moj, kupio mi bezvezne skin. Nema veze, ajde, neću si ljud, kupi i onda ovaj za Colt, ajde, kupi. Yes! Ma, kupi samo. Ma, ja, kupi, ajde, znam. Ako ga nemaš, zato... Pa sad bi ti sve kupio, pa de bježi. Šnitri moj, šta je ovo? Ono meni poče kupovat sve moguće u šopu. Znači ja nisam ni vidio da je kupuje za Barlija i ode mi. Uglavnom kupit ćemo ovaj star pa... Trebali smo možda bolje uzeti ove token doublere, ali imam ih, ja mislim oko 4000, tako da je dobro. Kupit ćemo još dalje. Ma kup, šut, šta da kupi gemove, nemoj ti meni govori, dovolja, sad smo dobili star power, dosta smo. Znači idemo uzeti taj skin, evo odmah nam je Genie tu. Oj, sad će Genie past, ali nema veze, uglavnom šnitri moj brutalan skin. Tako idemo ovo kupiti. Ne, ništa tu ne budemo otvarali, pusti se ti toga, ne. To skupljamo, tu ajde, šibaj samo. Pa da vidimo kak nam Genie actually izgleda. Mi smo ga vidli, ja sam vam ga pokazao u nekom od prošlih videa. Ali sad ćemo vidit uživo, ako me razumijete. Znači moramo sad vidit kako to izgleda. Ajde Jakove, možeš i to. Ajde, ajde, ajde. A pomozi njim, pucaj. Bravo, dobro je. Dobar si, dobar si. Jes da auto imaš, ali dobro. Bravo, ubio ga. Bravo Jakove. Dobro. Ne, pa ne njega na sebe, čovječe, jesi lut, jesi luti. Znači ovako, šnitri moji, pošto ja previše pričam u svakom videu, ja ću sad zašutit i Jakov neka priča šta radi, a može Jakove? Ajde sad priča, ja šutim. What? Što? Kako mi idem? Ja idem bez dobro fotnika, ali nisam ne znam kako ide, ali nema veze. Za sve koji nisu razumijeli, rekao je... A znam da ste ga razumijeli. Šta se ljutiš? Nemoj se ljutiti, jesi normalan? Izgubit ćemo Jakovi, nemoj na 650 mil, nemoj da patnem, nemoj! Šalim se, vratit ću ga, nema veze uopće. Nitri moji, mi se uopće ne bojimo toga, jer ja ću sad s užitkom igrat Genie-a. Probat ćemo ga dignuti ove sezone na 750, ja ću probat... doći do tih 22000, mislim to ću vjerovatno doći, ali probat ćemo i Genie-a, nema veze Jakove, hoćeš da sad probam ja jednu rundu? Pa šta ne? Pa de meni jednu rundu, aj može jedna runda ja, jel može? Još ja imao rundu s... i to je to. Dobro. A ja ću neki dugi za kaj misleći. Moramo slušat šefa. Au, šnitri moj, odu trofej. Pa ti znaš koliko on ima trofeja? Šnitri moj, na 750 sam ga digao i bilo je dosta zanimljivo. I sad će pasti, sad će izgubit. Joj, odu moj trofej. Odu moj. Dobre, ajde da vidim. Već vidim, dobre. Dobre. Joj, odu moj trofej, sunce li ti drago. Šnitri moj, pomagajte, pomagajte. Evo, odu meni džemovi, odu meni trofeji, ode meni sve. A pare, joj, to tek ode, joj. Vidit ćete koji video spremam, neki real life, nešto vezi Jakova, ali ne smijem puno pričat, on je sad tu, razumijem. Da vidim, oči, a lašta pacaš tu, Jakove, ako izgubiš tu, znači, bit ću ljut ako izgubiš. Nadam se da će biti na 752, da će biti na 750 plus trofeja, nek bude i na 750, samo nek bude na 750. Ne da mi se ga pušaš, zato što želim ostale dignu na 750, ali ne, on baš uzme mog... Oj, brolera. A, u biti ja mislim da sam 765. Chill. Neću se ljut, neću se ljut. Dobre, dobre. Opušteno ja, Marko, opušteno. Uzet će još ovaj zadnji i tu smo izgubili. Svi ste odustali, znači gotovo je. Rip, rip. Jakove, šta si rekao da ćeš pobjedit? Ali dobro, još nije kraj, još nije kraj, još ima šanse, još ima šanse. Ajde, da vidimo. Jakove, pa de, ajde, pa tek, pa de. Pa Jakove, možeš ti to, haj. Jakove, de, pokaži njima da možeš ti to. Možeš ti kivu. Ok, na 757 nam je... To je to za video. Vi znate sami pozdrav.
Kaj si završio video? Da. Nije završio video, uglavnom šnitri moji, to bi bilo to od samog videa. Ja se nadam da ste uživali, nemojte zaboraviti zaštititi like, da. Zapratite Jakova na Instagramu da dođe do 10.000, reci, zapratite me. Zapratite me. Lajkajte video. Lajkajte video. Subscribeajte se. Subscribeajte se. Reci, ako želite još videa. Ako želite još videa, Fortnite i GTA 5. Tako je, lajkajte, tako je, tako je. Mi se vidimo u sljedećemu, do tada znate i sami, veliki, veliki Jakove. Pošta.